Saša Nikolić, rođeni Župljanin po vokaciji svetski putnik, živeo i radio u mnogim delovima Evrope, ali ga je nešto vuklo da se vrati u rodni kraj i skući se negde u župskim vinogradima. U tom momentu nije ni pomišljao na neki biznis sa vinom ili turizmom. Naprosto želeo je kuću okruženu čokotima vinove loze. Kupio je zemlju na brdu sa koga puca fantastičan pogled na ceo Aleksandrovac i okolinu, podigao kuću i posadio vinograd, ali sa konzumnim, a ne vinskim sortama grožđa i odatle je sve krenulo da se raspliće u pravcu koji nije bio ni planiran ni očekivan. Konzumno grožđe nije imalo prođu, pa je Saša podizao nove vinograde sa vinskim sortama, te su onda zafalili sudovi, muljače, podrumi i tako je nastala vinarija Nika. Zatim su prelepi pogledi dobra vina i rakija počeli da privlače goste, te je sledeća logična faza ovog biznisa iz nehata bila razvoj turističkih kapaciteta. Sad čekamo goste da dođu. I imamo u planu još proširenje tih smeštenih kapaciteta. Trenutno imamo ta 4 apartmana koje nam služe za izdavanje i to, a u planu nam je da možemo jedan autobus da smestimo, to je negde otprilike oko 50-ak ležaja, što bi to bilo nekih 25-26 soba i to sa jednom većom degustacionom salom za 150 osoba. Trenutno imamo ovu jednu salu za 40 i imamo jednu za 20 osoba, a kad je lepo vreme, onda možemo mnogo veći broj gostiju da primimo iz razloga tog što imamo dosta tih nekih terasa po dvorištu, tako da možemo da napravimo, imali smo mi i grupe do 150 gostiju. Da bi vinogradi Nikolić izgledali ovako impresivno, bilo je potrebno mnogo napora, jer ovo brdo iznad Vitkova nije nudilo ništa osim fantastičnog pogleda. Nije bilo ni puta, ni struje, u sve to je gospodin Nikolić morao sam da investira, a i mnogi objekti na imanju nastali su baš kao i ceo ovaj biznis, iz nehata. Svi ovi objekti i vinogradi, po načinu kako su nastali, i svako ima svoju priču. Svako ima svoju priču, recimo konkretno ovaj ovde objekat. On je napravljen zato što smo tu hteli da skupljamo kišnicu. Pa smo onda napravili to, posle smo videli da tu ima neka ploča, pa čekaj što mi ne bi sedeli na toj ploči, posle ajde da je pokrijemo. Pa i onda smo napravili tu sad neki objekt i sad tu mi kao nešto pričamo, mi smo to hteli, sad nismo hteli, nego to je u toku gradnje se nametnulo, tako da je to ispalo sad i svi sad vole tu da sede, jer smo namerno stavili velike staklene površine, prozorske, da bi mogli ljudi da imaju vizuelno dodir sa vinogradima, sa uopšte sa prirodom, sa okolinom. Mi 4 planine vidimo odavde, velike planine. Sada čitav ovaj kompleks izgleda fantastično i što je još važnije, gosti u vinograde Nikolić rado dolaze. Čak i u oktobru, kada obično nije veliko interesovanje za turizam, svi kapaciteti u vinariji Nika bili su puni, verovatno zbog prakse domaćina da goste dočekuju ko rod rođeni. Kod nas se dolazi kao kad se ide na slavu. Znači, ide se na slavu i tamo se zna šta se sprema, šta se jede, kako se jede. To se sve unapred mi dogovorimo, šta ko, da li neko posti, ne posti, da li je vegan, vegetarijanac i to sve, i mi to tako onda spremimo. Ali glavna priča je vino. Onda mora da se priča o tom vinu, da se vidi. Ljudi vole da vide gde se to proizvodi. Ovo sad u jesen, kao što ste vi došli, da vide kako se to radi. Da to nije to samo tek otvoriti flašu i popiti vino. Ima i za te svake flaše ima dosta nekog rada i neke muke i nečega, ali je na kraju to sve lepo. Kada se probaju sva vina i ispričaju sve priče, gosti i na imanju i okolini imaju mnoštvo sadržaja da kvalitetno ispune dan. U samoj vinariji prave planove da dodatno obogate ponudu. Imamo dole u šumi domaće životinje, imamo jednog magarca, imamo košutu, imamo ovce, tako imamo i jarca od prošle godine. I tako da to je ono što se tiče ovog ovde dela. U tom novom
projektu smo isto predvideli neki program gde bi ljudi u slučaju recimo lošeg vremena ostali tu. Da li je sad će to da bude neki mini spa centar ili nešto to, to će da vreme pokaže. Onda imamo tu u Aleksandrovcu u gradu imamo dva muzeja, zavičajni i muzej vinarstva i vinogradarstva. Onda imamo četiri manastira ovde u krugu od 10-15 km koji su onako vredni da se vide. Vrnjačka banja nije daleko odavde, Kopaonik je na 43 km. Tako da to su ovako neka poznatija turistička mesta. Mi dosta gostiju dobijamo iz Vrnjačke banje, ovde dolaze na dnevni izlet, dolaze na degustacije, na ručkove, na bakanalije. A kada gosti pođu odavde običnu prtljagu, imaju i po koju flašu dobrog vina iz vinarije Nika, a uz ovo piće bogova odlično se slažu i kvalitetni sirevi. Zato svim ljubiteljima ove vrhunske gastronomske kombinacije preporučujemo da svrate u susedno selo Laćisled, u mlekaru porodice Miletić, koja po jedinstvenoj recepturi proizvodi pečene sireve, delikates koji može da se kupi samo ovde. Pečeni sir koji mi radimo je desertna vrsta sira. Ne spada u grupu klasičnih tradicionalnih sireva, ani grupe kačkavalja. I način na koji se radi se razlikuje od svih do sad poznatih modela proizvodnje u Srbiji. Tako da ga mi zovemo prvim srpskim sirom. Razlikuje se na ukusu, u konzistenciji, u svemu. Kada probate, vidite da niste to do sad jeli. I ako želite da ga uporedite sa nečim iz uvoza, vidjet ćete da ne liči ni na to, potpuno je inovativan. Pa on spada u grupu punomasnih sireva, koji imaju 55% mlečne masti, delimično zrelih sireva, jer su preko 2,5 meseca na zrenju. Peču se sa dodatkom slanine, domaće slanine, slanine mangulice, tako da za tih sat vremena dok se sir peče sa dodatkom slanine, slanina se topi, probija u sir, i tako sir dobija aromu, ne dodajemo veštačke arome dima. Imamo i sa goveđom pršutom koji se peče na puteru. On ima lagani šmek na mleko, tako da su svaki na svoj način egzotični. Uz ove teže gurmanske delikatese, Miletići pripremaju i light varijantu svog jedinstvenog delikatesa sa maslinama. Mi smo je probali i odlično ide uz dobra župska vina.